Ovako dobar start borca u novoj sezoni očekivali su samo najveći optimisti. Maksimalan učinak i prvo mesto nisu iznenađenje za takmičarski pogon, kaže fudbaler Mladen Dragićević, koji je u ekipu Slobodana Milinkovića stigao na pozajmicu iz Mačve. Dva gostovanja, dve pobede veoma teške. Stvarno smo se borili i mislim da mi odgovara i ovde način igre, tako da zabeležili smo tri pobede i nadam se da ćemo i četvrti. Dragićeviću nije bilo teško da se adaptira na novu sredinu. Trener Sloba me je trenirao još dva puta pre borca. Njegov način vođenja mi odgovara, odličan je trener, uklopio je znači, sve igrače u sistem, igra je veoma dobra i nadam se da ćemo samo još više napredovati. Svojim igrama opravdao je očekivanja stručnog štaba i uprave šabačkog zonaša. Odlično se razume i sarađuje sa Vujoševićem, što potvrđuju i golovi koje su postigli. Vujošević je stvarno iskusan, dobar igrač. Postigao je već tri gola, znači na tri utakmice. Odgovara mi potpunosti, pošto je on jak, zna da sačuva loptu, a ja opet idem u prostor i na brzinu. Tako da tu sam da i on mene proigra i ja njega. Nadam se znači, da će sve biti bolje i bolje, sve više i više se kapira. Sljedeći ispit Šapčana je u subotu, kada se od 16:30 na svom terenu sastaju sa ekipom Jadra iz Donjeg Dobrića. Do sadašnjim partijama i rezultatima, fudbaleri borca zaslužili su još veće poverenje publike i nadaju se da će preko sutra stadion pokraj vodovoda biti dupke pun.